Došao. Neki dara. Ono bacuje tamo. Uj ti boga. Uj ti majke. Vrat se mantija. Dole podrignu. Mantija je bilo nazad, ja sam vratio dole. Došla do ovdje, ja sam... Kako se to smiješ? Ovo je super. Kako se je, brode, kaj sam ti umiješ na mene? Ovo kaj sam tog?